Za predsjednike gradskih odbora, političkih saveta, nosioce izbornih lista Srpske napredne stranke u Čačku, sinoć je održan prvi u nizu edukativnih treninga u predizbornoj kampanji. Smatram da niko nije dovoljno toliko pametan ili prepametan da sve zna i svaka edukacija je dobrodošla. U tom kontekstu smo mi organizovali ovaj prvi edukativni seminar ovde, koji će, nadam se, imati efekta na naše članove, naročito na one koji će biti u kontaktu sa medijima, koji će biti nosioci izborne kampanje, koji će davati svoj doprinos, aktivni doprinos u izbornoj kampanji tokom ovih predizbornih dana sve do okončanja kampanje. Ozbiljnost i odgovornost zadatka koji nas čeka traži i da se ozbiljno pripremimo za predstojeću kampanju, kaže Milan Stevanović, šef Centralnog izbornog štaba Pokreta snaga Srbije Bogoljub Karić. Zadatak nam je da svi naši odbornički kandidati imaju 2 minuta da se ovde predstave, bolje sada da vežbamo nego sutra na našim građanima i da nas ubede zašto bi baš njima dali svoj glas. Ako žele ozbiljno se bave politikom, ovo je jedan od neophodnih uslova, zato što u politici mi ne prodajemo proizvod, nego neku ideju. I moramo da imamo ozbiljne komunikativne načine kako da tu ideju prenesemo našim građanima. Mi to upravo večeras vežbamo i nije samo taj komunikativni deo veoma bitan, nego i uopšte jedno druženje, jedan timski rad, ako neko vidi nešto dobro od drugog, on to može da implementira i tako. Tako se jednostavno podižemo opšti duh sad pred predizbornu kampanju i svi zajedno učimo. Nakon individualnih uslediće i grupni timski treninzi i sve ono što je bitno za vođenje jedne moderne politike, kaže Stevanović.